Dobro, dajte mi Lozovaču, recimo. Lozovača nema, nema. To mogu vam kažem i da ne gledam. Malo pre sam htela popijem jednu i baš ni kapi nema. Dobro, dajte mi šta bilo, onda nije važno. Šta bilo? Ne može šta bilo. Nego lepo recite, gospodine, šta želite vi? Pa dajte mi Klekovaču jednu. Užičku. Užičku, jeste. Zamislite. Koincidenciju. Jeste, baš to nema više.